Ovo je nešto što sam, dobro, malo sam parafrazirao, ali mnogo pitanja sam dobio u ovom nekom smislu. Znači, da li možeš da ti ako odeš u astral, sad si ti izašao iz svog fizičkog tijela, sad to neko čeka, razumeš, i sad ti kad odeš tamo, ne da ti Bog da malo duže ostaneš, ili ako se nešto slučajno desi, ako nemaš sreće, uleću ti u telo, ti ostaješ zauvek u astralu, izgubljen, tamo te jure najčešće demoni, iz nekog razloga ljudi smatraju da su tamo samo demoni, ili tako neka bića, kako se zove, malo gušća. To je jedno od, da kažemo, tih pitanja koje su zaista meni smešna, ali ja razumem ljude koji postavljaju, jer to su ljudi koji nemaju iskustva sa tim, nego jednostavno su pročitali ili čuli negde od nekoga ili gledali filmove i onda su pretpostavljaju da je to tako. Ja ću sad večeras ovdje da vam odgovorim što se tiče malo ovog pitanja. Znači, što se tiče samog fizičkog tela i astralne projekcije, znači, mi moramo, valjalo bi prvo da se razume da li stvarno se dešava neko odvajanje astralnog tela od fizičkog tela. Znači, pod broj 1. Jer u slučaju, ako se ti odvajaš od tvog fizičkog tela, to znači da se mi nalazimo u fizičkom telu. Naše astralno telo ili mi ili šta god da je u pitanju. Mi se nalazimo u fizičkom telu i sad mi kad izađemo, sad to znači da možda neko može drugi da uđe, tako? Ali ovo naravno, iz mog iskustva, ovo apsolutno nema veze sa istinom. Znači, to nije tačno. Ja ću sad vam objasnim kako to izgleda iz moje perspektive, pa eto da vidimo o čemu se tu radi. Znači, makar iz te perspektive. Znači, astralno telo ili ti suptilno telo, znači to je astralna svesnost i samo formu koju imamo mi u astralnoj svesnosti mi nazivamo astralno telo. Znači, to nije neko specifično telo, isto kao i fizičko, nego zbog te svesnosti, zbog tog nivoa postojanja, zbog te dimenzije, naziva se astralno telo. Ne piše na njemu astralno telo, kao što na ovo ne piše fizičko. Znači, ovako, desi se astralna projekcija i mi se sad nađemo u nekom vantelesnom iskustvu, recimo astralna svesnost. Znači, negde gde imamo mnogo umne slobode, osjećajne slobode, znači gde mi se jednostavno nalazimo u drugoj dimenziji. Znači, to čak nije ni svet drugi, to je dimenzija druga totalno. Znači, nema fizikalije uopšte. Stvari koje ti poželiš skoro instantno se dešavaju. Znači, vrlo retko ili uopšte ako postoji proces skoro da je instantan za bilo šta. Znači, astralna projekcija i fizički svet, astralni svet, ajde da kažemo i fizički svet, oni nemaju dodirnu tačku. Jedina dodirna tačka to smo mi, to je ljudsko biće. On ili ona mogu da prelaze iz jednog u drugi. Znači, mi smo most između tih svetova. Znači, oni ne mogu da se dodirnu bez nas, to je nemoguće. Ne mogu ni sa nama da se dodirnu, mi samo možemo da prenesemo ta iskustva iz jednog u drugi svet, to je sve. Pod broj 1, astralno telo se ne nalazi u fizičkom telu. Niti se mentalno telo nalazi u fizičkom telu, niti bilo koje telo se nalazi u bilo kojem drugom telu, što se tiče suptilnih tela ili energije ili šta god je u pitanju. Znači, oni se nalaze u istoj lokaciji samo. Znači, a ta lokacija je sada i ovde. Znači, evo ja sad dok pričam, ja sad koristim fizičko telo, te artikulacije, znači verbalizaciju, sve šta god, znači vezano za fizičko telo. Ali to ne znači da se ja, ono što ja jesam, da se nalazi u fizičkom telu, ja ga koristim samo, razumeš? Znači, drugim rečima, ne izlazi astralno telo iz fizičkog, nego se one nalaze na istoj lokaciji iz naše perspektive. Znači, mi kad se osvestimo u astralnoj svesnosti, znači kad postanemo svesni te dimenzije, ono što se dešava je da mi samo opažamo, nije da mi izlazimo iz fizičkog tela, nego da se ta tela preklapaju, oni se nalaze na istoj lokaciji trenutno. Znači, trenutno se nalaze na istoj lokaciji, kao, kakav primjer sad da uzmem. Kao, na primjer, što bi se, ako bi ja sad projektovao na nekom, recimo na nekom parčetu platna ili na platnu, da projektujem neku sliku iz projektora, znači, recimo, nalazi se u bioskopu. I sad oni se nalaze na istoj lokaciji, isti prostor zauzimaju na platnu. Znači, i ta svetlost, to što se projektuje i platno, oni se nalaze, znači ista lokacija. Ali oni se ne dodiruju, oni se preklapaju samo, oni se ne nalaze jedno u drugome. Znači, oni se samo kao da su jedno, moglo bi da se kaže da koriste isti prostor, ali oni se u suštini ne dodiruju se. Znači, nije toliko zavisa jedno od drugoga, o tome se radi. Znači, oni ne nalaze se jedno u drugom, nego samo jedno ističe drugo, to je sve.
Znači, nalaze se na istoj lokaciji samo. To znači, ne nalaze se jedno u drugom. Vrlo jednostavna stvar. Onog momenta, znači, kad čovjek ima, recimo, astralnu formu i sad putuje sa njom, šta god radi, nebitno. Moment kad se čovjek seti svog fizičkog tela, znači, ako ga se seti, kažu, valjalo bi da se vratim ili se uplaši ili tako nešto. Istog tog momenta ili bukvalno sljedeći moment se dešava da se čovjek vrati u to iskustvo, recimo fizičko, ako je pomislio da se vrati tu. To nije sad da se to astralno telo hop, skupi se u lopticu pa se ti vratiš i sad tvoje astralno telo u fizičkom telu. Ne, nego ono što smo mi zaista, znači ta svesnost, ona se jednostavno prebaci na taj nivo svesnosti fizički. Znači nije to da mi putujemo do fizičkog tela, nego se samo klikne, to je se instantno dešava, nema daljine nikakve, nema od tačke A do tačke B te daljine, zato što u svesnosti ne postoji, to je beskonačna, recimo, pojava, ajde da kažemo da je pojava ta svesnost. Znači ona ne putuje, ona se čak ni ne teleportuje, ona samo menja svoj kvalitet i opaža druge stvari, to je ono što se dešava. A forma može da putuje, znači nešto što je neka forma, o to putuje. Ne može da svesnost ne putuje, jer svesnost nema formu. Znači, ja sad ako opažam, recimo, astralnu svesnost, to nije da sam ja doputovao 3000 km tamo negdje i otvorio neka vrata i ušao, ja sam sad ušao u astral. Znači, to možda se dešava prividno. Znači, forma to nekad radi, koju ja trenutno upravljam, recimo, pretvorio sam se u nekog tigra ili lava belog krletor, recimo, i ja sad letim tamo i kad uletim u neko peto nebo, ja sam sad ušao u astral. Ali to je u stvari samo iskustvo, neko putovanje koje mi doživljavamo zbog nečega. Ili da bi nešto naučili, ili iz zezanja, ili iz radoznalosti, ili zato što nam treba, ili iz bilo kog razloga. Nije bitno toliko. Znači, niko ne može da vam uđe u vaše fizičko telo ako vi imate, recimo, astralno iskustvo. Niti čovjek može da se izgubi u astralu i on sad ne zna da se vrati kući. Zato što nema puta, razumete? Nema puta da se ti vratiš u fizičko telo. Nego jedini put je taj ako se ti samo to poželiš. Znači, to je instantno. Inače bi ti morao da nađeš nekako put do fizičkog. A nema puta. Zato što to nije nikako putovanje, nije, kako da kaže, nema daljinu. To je promjena u svesnosti samo, znači u dimenziji, to je sve. Tako da, šta sam još htio da kažem o tome, šta je ovdje rečeno? Da, fizičko telo je u suštini, to je samo fizička reprezentacija onoga što mi trenutno sad jesmo. Znači ovo sad fizičko telo koje ja ovdje oponašam, animiram, znači koristim ga. Ono je fizička reprezentacija samo onoga što ja trenutno jesam. Isto kao što bi, recimo, uzeo ogledalo i, recimo, znači apropo toga, i pogledam se u ogledalo. Ja sad sa mojim fizičkim telom vidim odraz u ogledalu. E sad taj odraz je samo vizuelna reprezentacija mog fizičkog tela. E tako je isto i fizičko telo, samo fizička reprezentacija onoga što ja jesam. Razumete? Znači to bi bilo, ako neko, recimo, sad se plaši da mu neko ne uđe u fizičko telo, ako on recimo u astralu. To bi isto značilo kao kad bi neko mogao da uđe u vaš odraz u ogledalu i da uzme taj odraz. Razumete? Kao da bi on pokušao da neko da vam uzme taj odraz unutra, a to je nemoguće. Zato što taj odraz zavisi isključivo od vas samih. Znači od onoga što vi radite, onoga što vi vidite. Jer je to vizualna reprezentacija. Ovo deluje da nije toliko jednostavno. Ali samo pratite šta pričam. Znači, polako. Fizičko telo je samo fizička reprezentacija onoga što čovjek jeste u sadašnjem momentu. To je sve. Astralno telo je ta, po znacima navoda, astralna suptilna reprezentacija u ambijentu onoga što mi jesmo. U tom ambijentu mi možemo jako brzo da menjamo formu. Možemo da menjamo stvari koje ovdje trenutno sada nije moguće sa ovim telom, sa ovom svesnošću, sa ovim kvalitetom svesnosti. Ali recimo u astralu jeste. Isto bi bilo kao, recimo, kad bi se neko bojao da neko može da vam uđe u astralno telo i da vam uzme astralno telo i ode on. A vi stvarate to astralno telo, vi ga koristite i kad vam više ne treba, ono nestane samo. Ili se uništi, ili šta, nije bitno šta je, jer zato što vi možete da ga stvorite beskonačno puta. Kao kad bi sad neko vas pitao koliko puta ti možeš da zamisliš broj 1. Ti možda ga zamisliš koliko god poželiš ti puta. Znači, uopšte ne postoji neka granica koliko ti puta možeš da zamisliš nešto, jel tako?
Znači, ne postoji limit. Isto tako i u toj formi, suptilno ne postoji limit. Znači, to ne postoji opasnost te vrste, uopšte. Nemojte da se brinete.